mi zamišljamo da ćemo jednog dana imati etno kuću koju ćemo srediti onako kako treba i da pokažemo naše neko nasleđe, da privučemo turiste. U Tovariševu postoje 3 udruženja žena, a ekipa portala BAP Vesti posetila je jedno od njih, i to Udruženje žena Tovariševo. One su u poslednje 2 godine osvojile prvo mesto na Krofnijadi u Deronjama, a između ostalog i na međunarodnoj izložbi rukotvorina osvojile su 3. mesto za slikanje na staklu. Mi smo ih posetili u njihovim prostorijama, pa pogledajte šta sve članice ovog udruženja rade. Žaklina, recite mi, kada je osnovano Udruženje žena Tovariševo, na čiju inicijativu i koliko članica sada brojite? Pa, Udruženje žena Tovariševo osnovano je 4.4.2014. godine na inicijativu nas 3. Nas 3 smo počele, pa su se 2 još ženice pridružile i koliko sad članica brojite? Sada nas ima jedno 15-ak, koje neke nisu baš stalne. Kad imaju vremena, onda one se priključe, rade, ali uglavnom su tu da nam pomognu. Šta znači stalne? Koliko se često srećete? Pa jednom nedeljno dođemo u prostorije i tu se malo družimo ko ima kad vremena. Pošto su ovo sve bake i ima i zaposlenih žena, mi smo na selu, mi imamo i drugih obaveza kad dođe bašta, kad dođe njiva, čuvamo unučad, jel? I onda kad ko može, jednom nedeljno se skupimo, ali ako treba nešto, onda se baš skupimo da se dogovorimo, napravimo sastanak, dogovaramo se šta ćemo dalje, kako ćemo, da li ćemo ići na neke manifestacije. Vesna, rekli ste mi da ste već 3 godine članica udruženja, pa koliko vam znači ovo druženje sa ženama? S obzirom da sam imala tešku saobraćajnu nesreću i dugi oporavak i šok koji sam pretrpela, i otišla u invalidskoj penziji, jako mi znači druženje i usmeravanje i bilo kakvim poslom, znači i heklam i evo sad trenutno se bavim uskršnjim dekoracijama. To je jaje od stiropora koje je obloženo trakicom. To je satenskom trakicom i onda se dodaje, onda se dalje ukrašava. Vaše udruženje nema prostorije. Na koji način organizujete svoje aktivnosti i koje su to aktivnosti kojima se bave članice udruženja? Pa nemamo prostorije, mi smo u privatnim prostorijama. Nažalost, imamo jedan mali lokal koji smo isto dobili na korišćenje u centru Tovariševa, ali on jako mali i ne može da nam stanu mašine koje smo kupili i želimo da radimo tim mašinama, jel? A aktivnosti su nam, radimo, idemo na razne manifestacije, pa ponosno predstavljamo ime svoga sela i eto. Recite mi, da li ste ovde u Udruženju žena Tovariševo naučili nešto novo da radite i šta ste to od znanja preneli na druge žene? Pa prilično dosta i prilično sam i išla na manifestacije Udruženja žena. A da li ste nešto od svog znanja preneli na druge članice? Pa jesam, tu moje komšinici sam prenala baš i Šta ste naučili da radi? Pa veze, ona se bavi vezom. Ručnim vezom? Ručnim vezom, da. A šta se to ovde može naučiti u udruženju? Pa u udruženju radimo baš svašta. Kreativne smo, baš smo onako kreativne, imamo ideja svakakvih. Recimo, vezemo ručno, heklamo, štrikamo, imamo ženu koja izrađuje sapune ručno, to su sapuni koji su sve na prirodnoj bazi, sa eteričnim uljima, znači sve što je zdravo i što je za kožu potrebno u tim sapunima se nalazi, a pored toga su izuzetno dekorativni i lepi. Posebno sad imamo poseban program za 8. mart ili za neke prigodne poklone. A recite mi, gdje plasirate proizvode, odnosno ono što napravite u udruženju, na koji način plasirate i da li od toga možete da finansirate svoje aktivnosti? Pa plasiramo robu na raznim manifestacijama, ali to nije dovoljno. Pa imamo svoju stranicu na Facebooku i imamo na Instagramu isto, ali uglavnom se to čuje jedni od drugih, pa onda nekad nešto, kad se naruči, mi ponudimo šta imamo još i eto tako, ali ne možemo od toga da se finansiramo. Finansiramo se isključivo od projekata koje pišemo, ali trenutno samo pišemo projekte na opštinske konkurse.
lokalne samouprave i zahvaljujući tim konkursima možemo nešto da radimo. Ali inače ovako, i žene same finansiraju sebe koliko mogu i šta mogu i to je za sada tako. Lokalna samouprava vas je i sad pred 8. mart tradicionalno iznenadila. Možete li nam reći više o tome? Pa imamo jako dobro razvijenu saradnju sa lokalnom samoupravom i jako smo im zahvalni za sve što čine za nas. Svake godine nas iznenade nečim. Ove godine smo eto za 8. mart dobile tortu. I baš je bilo ono iznenađenje, da, izuzetno prijatno. Ali kažem da nema njih, teško bi mi mogli da postojimo. Svako udruženje ima probleme, a koji su to problemi sa kojima se susreće Udruženje žena Tovariševo? Pa, problema ima više. Recimo, nedostatak prostorija i nedostatak onog što bi mi želeli da imamo. Mi zamišljamo da ćemo jednog dana imati etno kuću koju ćemo srediti onako kako treba i da pokažemo naše neko nasleđe, da privučemo turiste, da pokažemo šta možemo, kako možemo, da pokažemo kako mi možemo da organizujemo trpezu domaću. Pa zatim je finansijska uvek. To je jedan od najvećih. A i voljeli bih da imamo više članova, posebno članica mladih. Devojke i devojčice baš nisu nešto zainteresovane za tako nešto. Zbog čega, ne znam, ali... Pa na koji način bismo mogli zainteresovati mlade devojke da se priključe jednom udruženju? Šta bi to one mogle ovde da nauče što bi mogle iskoristiti negde kroz praksu kasnije? Pa ja pretpostavljam da svaka devojka koja bi došla da vidi šta mi radimo i da ide sa nama gde mi idemo, da bi se našla u nečemu. Od nas može da nauči svašta, a naravno i mi od njih možemo da naučimo, jer oni imaju izuzetno puno ideja, samo što su nekako svi usmereni sad na te mobilne telefone i svi gledaju. Niko ne radi rukama nešto, sem prstima da pucaju poruke i da gledaju, ali u svakom slučaju možemo i mi od njih naučiti, a i oni od nas. Sve što mi znamo. I uvek smo spremni da im pomognemo. Znači, jedna mlada devojka bi ovde mogla naučiti kako da naštrika haljinu ili džemper, je li tako? Naravno, i džemper, i da hekla, i da slika po staklu, i da pravi sapune, i da... Kažem, što god mi znamo, sve bi mogli. Nesebično prenosite svoje znanje, ja? Naravno, ali isto tako prihvatamo svaku sugestiju sa strane mladih, od strane mladih, da nas usmere za neke nove pravce, za neke savremenije dekupaže, recimo. Da. Mislite da bi spoj mlade snage i vašeg iskustva bio pravi pogodak za udruženje? Bio bi bum za udruženje, ali mislim da bi tu bilo izuzetno maštovitih i lepih radova i mislim da bi to bilo stvarno savršeno. Kada sam prvi put videla ovaj buket, pomislila sam da je od živog cveća. Međutim, članice ovog udruženja su mi otkrile tajnu. U pitanju je sapun. Ovaj mirisni buket pravi jedna Ivanka iz Tovariševa i može biti svakako interesantan poklon za voljenu osobu. Sve zainteresovane mlade žene pozivamo da se priključe Udruženju žena u Tovariševu kako bi naučile nešto korisno i kako bi svoje ideje razmenile sa ovim divnim ženama.